Imam problem. Pojela sam sve Kinder čokolade, ništa nije ostalo. Ćao, da li kuvate? Sestra je jako zauzeta igrama. Baka spava. Šef još uvek čita jutarnje novine. Dobro, da imam drugu ideju. Hoćete li kuvati za novac? Novac? Naravno. Već počinjemo. Dakle, uzimam činiju, sipam u nju pavlaku, zatim dodajem malo šećera. Da, tako je. I jastivu boju. Ja sam uzela crvenu. Zatim mutim sve. O, da. Uskoro ću dobiti šlag. Evo ga. Zatim to treba zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Zatim ću napraviti nekoliko boje kreme. Odlično je ispalo. Sada uzimam drugu činiju. Previše je tvrda. Ne mogu da je savijem rukama. U redu. Onda ću koristiti čekić. Šta se dešava? Bako, ne smetajte mi. Stavite bolje kacigu. Da. A sada treba da napravim oblik jajeta iz ove posude. Uspelo je. Sada u ovaj kalup stavljam šlag različitih boja. Da, stavljam svaku boju po slojevima. Zatim uzimam 2 pakovanja Skittlesa. U svako pakovanje sipam led. Da, tako je. Zatim mešam. Dovoljno. I sipam Skittles bombone u ovo jaje. Eto, ispale su kuglice od Skittlesa. Šta rade moji protivnici? Melisa, prestani. Odmah mi vrati kašike i prestani da me udaraš. Bako, kvariš svu zabavu? Tačno. Treba da napravim Kinder. Sad ću naći ono što mi treba. Evo ga. Sad neka se to pojavi kod mene. Super. Tako veliko jaje. Otvorit ću ga. Wow! Imam 2 polovine čokoladnog jajeta. Moja sestra Mija će platiti ako napravim super jelo. U redu, onda 1 polovinu jajeta mogu da pojedem. To je tako ukusno. Ispostavilo se da nije uopšte teško. Poješću sve do kraja. O, da, to je super. Ok, sada u ovu polovinu sipam žele sa ukusom žvake. Sipat ću to do krajeva. Još. Da, super. A posle stavljam 2 kuglice žvake. Gotovo. Da li ste svi već napravili svoje jela? Šta ja da radim? Tačno, imam kacigu. Ona je odličnog oblika. Biće taman za jaje. I seckala sam čokoladu. A sad je treba otopiti. Kada čokolada postane tečna, sipat ću je u kacigu. Tako je, odlično. A sada uzimam jagode i umačem ih u čokoladu. Da, a zatim stavljam u jaje. Ostaje da sačekam da se potpuno stvrdne. Gotovo. A Mija, probaj brže, dušo. Wow, kako sjajno. Hoću da probam prvo ovo jelo. Izgleda zanimljivo. Pa to je žvaka, cool. Mogu čak i balon da napravim. Opa, a šta je ovde tako šareno? Skittles bombone? Volim to. Da, super. Svidalo mi se. A šta je ovde? Jagode u čokoladi. Cool. I čokolade ima baš mnogo. Sviđa mi se to. Ali ko je pobedio? Rešeno, sestra Melisa. Pobeda je tvoja, ti uzimaš glavnu nagradu. Zaista? Kako sjajno!
Parice, dođite kod mene. Koliko novca, bogata sam. Nijedan dolar neće proći pored mene. Kako sam srećna, da. O, svaka čast. Imam novu ideju. Pogledajte kakvog super velikog robota imam. On ima laserski vid. A da vidimo šta sada želim da pojedem. Pripremite mi piletinu. Naravno, baka je najbolja u tome. Sipat ću ulje na piletinu i preko dodati mnogo začina. O, da, super! Jao, kako mnogo začina! O ne, ostale su mi samo batake. To je sve zbog bake. U redu. Znači, napravit ću pileći batak. Treba ga posuti začinima, da. A zatim ću ga umotati u slaninu. Super! Sada stavljam batake da se peku na roštilju. Čekam malo. Šta je to smislila Melisa? Oho, ona će sada ukrasti daljinski. Ne, to ne može da prođe. Moram da je zaustavim. Smislila sam. Bacit ću kostunju. Kako boli! A odakle je ovo? Čudno. Dobro, nastavit ću da crtam. U redu. Sad ću napraviti najbolju piletinu. Svi znaju da je ukusna piletina u McDonald'su. Evo i kurira sa mojom narudžbinom. Koliko treba da platim? $10? Imam samo jedan. Stanite, ne odlazite, molim vas. Jako mi treba ova porudžbina. Šta mogu dobiti za $1? Šta? Samo jedan nuggets? To baš nije mnogo. Okej, dodat ću ovdje kečap. Tako je bolje? Bako, kakva ukusna piletina. Prijatno mi je. Hajde da vidimo šta ste napravili. Počet ću s najvećom piletinom. Da, tako ukusno miriše. Ovo je raj. Sviđa mi se. Okej, a šta je ovdje? Samo jedan nuggets. Pa dobro, probat ću ga. Da, to nije loše, ali premalo. A šta ovdje ima? Pileće batake. Sad ću da probam. Izgledaju tako sočno i ukusno. Da, to je zaista prelepo. Šefe, pobjeda je tvoja. Uzmi robota. Da, znala sam da ću pobediti. Sada imam svog ličnog robota. Hajde da ga probamo u akcije. Hoću da naoštriš ovaj nož. Odlično ispalo. Svaka čast. I nova nagrada. To je putovanje na kruzer. I dobit će ga onaj ko napravi najbolji hot dog. Odlično. Baš mi je trebao odmor. Uzimam crvenu papriku. Odseći ću sve suvišne delove. A unutra ću staviti viršlu. Ovako ću napraviti nekoliko komada i staviti sve u testo. Sada uvijam to i sečem. Da, stavit ću sve to u posudu. A zatim stavljam u rernu da se peče. A u međuvremenu rendam sir. Da li je ostao komadić? A može se pojesti. A moje jelo je već spremno, a miris je divan. Pogledajte, to je divno. Unutra ću sipati sir i odlično. Pokrivam drugom polovinom, svaka mi čast. Da li vam je ostao sir? A ja ću ga uzeti. Sipam sir na testo, a pokrivam drugim slojem testa. A zatim pravim krugove i stavljam to sve na pleh. A na svaki krug stavljam po višli, a preko dodajem sir. Odlično izgleda. A možete li da stavite to u rernu? Hvala, šefe. Odlično. A sad ja nacrtala sam lepe mini viršle u testu. Sad ću sve sipati na tanjir
Odlično, sve spremno. A Mija, probaj. Oho, kako divno! Probat ću prvo ovo jelo, izgleda tako čudno. O, koliko sira! Da, to je ukusno. Sviđa mi se ukus. Oduševljena sam. A šta je ovdje? Wow, šareno je mini viršla u testu. Cool! A šta je smislila baka? Jedva čekam da probam. Da, to je prelepo. A baš mi se dopala posljednja varijanta. Bako, ti pobeđuješ i uzimaš putovanje na kruzer. Čestitam! O, kako je to lepo. Obožavam da odmaram. A šta? Koktel? A ne treba. O, pletenje, naravno. A na kruzeru mi je samo to falilo. Pripremite mi jaje na oko. Naravno, hajde da počnemo. Gdje je moj tiganj? Evo ga. Kako cool, a evo mog tiganja. Ups, sve u redu. Ok, ja razbijam jaje. Bez ruku. Ja tako mogu. Ups, dobro, još jedno. O, ne. Razbila sam sva jaja. A Melisa, šta si to napravila? Razbila si toliko jaja, prestani. Okej, onda ću to uraditi rukama. Da, tako je mnogo lakše. Uspelo je. Eto, već imam gotov omlet. Wow, i ja to mogu. Malo sam promašila. Ali sad imam slatku kapicu. Okej, šta dalje? Omlet je gotov. Poprskat ću ga uljem. Kako cool. I ja želim. Imam flašu ulja. Sipam sve u tiganj da bude više. Ne! Previše ulja, sve mi gori. Sad ću sve popraviti. Eto, tako je bolje. Melisa, sada moraš sve da očistiš. Hajde. Mora sve da sija. Da, sa bakom nema šale. Ok, nastavit ću da kuvam. Savijam omlet u rolnu, tako je. A sada sipam belance. Kada se belance isprži, uvijam sve do kraja. A sada treba iseći rolnu na komade. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem sos. Gotovo. Bako, kako vam se sviđa? Nije loše, ali baka ima bolju ideju. Uzimam slatke kalupe, stavljam u ključalu vodu i razbijam po jaju u svaki kalup. Da, super! Pokrivam poklopcem i čekam. Serviram sve i gotovo. A Melisa, šta ti imaš? Ja sam tek završila sa čišćenjem. Da li su vaša jela gotova? Kod mene sve loše. Rukavica. Tačno. Smislila sam. Uzet ću drugu rukavicu. Staviti u prste viršle. I unutra razbiti jaja. Da. Sada stavljam rukavicu da se kuva u vodi. Dovoljno može da se izvuče. A sad ću napraviti zelene nokte. Gotovo. Bravo, bravo. Prijatno, dušo. Svaka vam čast, super! Želim da počnem prvo sa ovom rukom. I tako je smiješna. Probat ću. Unutra je viršla, super! A šta je ovdje? Probat ću. Ništa posebno. I posljednje jelo. Slatki leptir. To je divno. Svidjelo mi se. Znam, pobedila je baka. Da, pobjeda je moja. Hvala ti, unuko. A sada hoću tortu. Zanimljivo. Već znam šta da radim. Iseći ću rupu pravo u centru kore. Da. Preko kore stavljam krem, što više. To je to.
Sada stavljam kore odozgo. I sastavljam tortu. Odlično. A sad mi treba med. Šta? To je moje. A ne, šefe, pogrešili ste. Med je moj. Ne moj. A vratite ga. Eto vam. Moj nos. A! Eto ti više nećeš dirati baku. A vilicu mi vrati. A med je moj. Sipat ću ga u tortu. Da, uspjelo je. A sada uzimam glazuru. Oh, kako lepo curi, a divno. I ukrasit ću sve žele naranđama. Torta je gotova. A lepota. Wow! A ja imam pasto od žvake. O, zašto ne mogu da otvorim? Hajde već jednom, a otvori se. Pa šta ti je? Okej, koristit ću testeru. Da, dođe vamo. O, Melisa, stani. Sad ću da ti pomognem, draga. Eto. O, hvala, bako. Dobro, sipam žvaku u tortu. Super. I probat ću malo. Da, to je prelepo. Gledajte, čak mogu i balon napraviti. Super. A preko ću ukrasiti tortu trakama od žvake. O, da, kako lepo. Ostalo je pričvrstiti znak Huba Buba. Eto ga, lepota. Wow, nije loše, Melisa. Ali ja sam odlučio da napunim tortu sirupom od Skittles. To će biti jako ukusno. A preko ću zalepiti šarene trake od fondana. Da, ispalo je preslatko. Na vrhu ću zalepiti etiketu Skittles. I sve spremno. Tajra, probaj. Ne verujem svojim očima. Ispred mene su 3 torte. Oj, sve su samo za mene. Probat ću prvo ovu šarenu. Da, baš je lepa. Idemo dalje. O, ovo je limun torta sa medom. Neverovatno. Jedva čekam da probam. O, ekstra. A sad ću probati žele bombonu. Da, super. O, šta je ovdje? O, ova roza torta je tako slatka. Probat ću je. Unutra je neka roza pasta. A, pa to je žvaka. Neverovatno. To je bilo zabavno. A Melisa, pobjeda je tvoja. Jupi, moja prva kulinarska pobjeda. Okej, došlo je vreme za novi zadatak. O, prihvaćeno, draga. O, već sam spremna. I ja sam spreman za novo kulinarsko remek-delo. A ja sam odlučila da se malo zasitim. Ali ću uskoro početi da kuvam, obećavam. O, Melisa u svom stilu. U redu, sad ću napraviti najbolje vafle. Da, a dodajem šećer, zatim mlijeko i mešam sve. O, šef već ima testo, kako to? Da. I ja ga sipam u činije. A sada u svaku činiju dodajem kapljicu boje. Tako je. Sada mešam sve. O, super. A vafle će biti tako lepe. Tajra će sigurno biti oduševljena. Nutella je super. Sjajna ideja mi je pala na pamet. Sipat ću unutra brašno, zatim dodati mlijeko i promešati. Da. A sad ću probati. Kako čokoladno. Super. Sad ću da ispečem čokoladne vafle. Sipam testo i čekam. A dok čekam, jedam Skittles. A ja ću uzeti šareno testo. O, počet ću s ljubičastim. I stisnuti ga u aparat za vafle. Da, treba da sva vafla bude šarena. Odlično. Super ispalo. Sada stavljam vaflu na štapić i umačem u čokoladu, a zatim u konfete. O, da. Gotovo.
O, nije loše, šefe. Ali ja znam da moja unuka voli vafle s javorovim sirupom i čokoladom. To je najbolja kombinacija. Prelepo. Dodat ću još malo šećera u prahu. I jagodu. Gotovo. Lepota. Ne, moje jelo je bolje. Šta je ovo? Ups, ja se igram sa bombonama. Dobro, stavit ću Skittles na vaflu. Da, tako je bolje. Obožavam ove bombone. Šta kažete, super ispalo, zar ne? Tada, brže probaj dok je vruće. Prijatno, dušo. Wow, svaka vam čast! Hoću da probam prvo ove vafle. Jedva čekam. To je mnogo ukusno. A šta je ovdje? Ove vafle su tako zanimljive. Izgledaju zabavno. I ukus je super. Sviđa mi se. Idemo dalje. Opa, ova vafla je čokoladna. Nije loše, ali ko je pobedio? Treba još jednom da probam. Baš sam se najela. Čak mi je i muka. Joj. Tajra, jadna, prejela je. Ovaj čips je baš ukusan. Ups. Ćao, drugari. Pripremite, molim vas, ovo za mene. Jel može? Cool. Wow. Nema šanse. Pa dobro, hajde da počnemo. Hajde, istisni se. Kako je to teško? Hajde, bre. Šta se ovdje dešava, jeli? Bako, prestanite! Ups, izvini, šefe, nisam htjela. Nemam više testa. Kakva šteta. Vi ste tako smešni. Ne mogu. Dobro. Tačno, to je baš ono što mi treba. Okej, očistit ću bananu. Tako je. I izgnječiti je viljuškom. Da. Super. A sada dodajem jedno jaje i još jedno. I brašno. Sve treba dobro promešati. Mešam. Da. Oliv. Hajde da se zamenimo, dušo. Izvoli. Šta? Nisam razumela, šta je ovo? Fuj! Brokoli? Aha, dodajem jednu kašiku čokolade i ponovo sve dobro mešam. Da, super. A sada otvaram aparat za vafle. I sipam testo unutra. Odlično. Zatvaram, čekam nekoliko minuta i sve spremno. Ajoj, kako je vruće. Pravo na tanjir, dobro. Dodajem šećer u prahu. Zatim sipam najukusniji džem. I ukrašavam sve svežim voćem. Da, tako je. Uspela sam. Dobro, sad ću vam pokazati kako treba spremati prave vafle. Malo magije. To je baš ono što mi treba. Da, odlično mi ide. Sad ću napraviti pravo remek-delo. Šarene, lepe i neverovatno ukusne vafle. Zatvaram, dodajem još jedan sloj. Ponovo zatvaram. I gotovo, može se vaditi. Zatim stavljam sve na tanjir. Uzimam najukusniji sladoled.
I stavljam ga preko vafle. Odlično. Odozgo ide još jedan sloj. Dobro pritiskam, a sada nož. Ha! I seći ću vaflu na komade. Super. Umačem naše komade u slatke konfete. I pogledajte kakva lepota. Stavljam sve pažljivo na tanjir. A sada... dozvolite mi da uzmem vaš čokoladni namaz. Sad ću učiniti vafle još ukusnijim. Biće jednostavno neverovatne. Dodajem čokoladu. Gotovo. A sada istiskam. O, kako lepo curi. Neverovatno. To je to. Hajde, Liv, sada ti. Okej, ovo mi ne treba. A ovo baš treba. Dakle, stavljam žvaku u aparat za vafle. Sada zatvaram. I čekam. Nikada nisam video nešto slično. O, ni ja. To je to, može se otvoriti. Ups, kako to? Hoću da jedem. Hajde brže. A mi smo već završili. Hajde, probaj. Wow, kakva lepota. A šta je ovo? Ja, fuj. Ovo neću ni probati, nema šanse. A ovo izgleda privlačno. Da. Odmah ću probati. O da, ovo je baš ukusno. Super, svidalo mi se. Opa, a šta je ovdje? Sad ću da probam. O, neverovatno. To je jako ukusno. Veoma mi se sviđa. Cool. Da, pravi užitak. Rešeno, to je pobednik. Čestitam. O, da, ovo je bilo lako. Ha. Znate šta? Hoću ovo. O, ne razumem. Šta je to? A ja razumem, treba će mi jako puno kikirikija. Da, cool. O, kikiriki. O, zanimljivo. A ja ću uzeti fen i otopiti ovu najukusniju čokoladu. Da, tako je, drugari. O, šta se to dešava? Objasnite mi. Pa pogledaj bolje, bako. A, čini mi se da sam shvatila. Dobro. Uzet ću čokoladni sirup, sipati ga u kalup, a zatim staviti keks, ponovo čokoladu, a sada nosim to sve u frižider. Šta je tu teško? A ja ću uzeti čekić. Da, udaram i još. Ovako. Svaka mi čast. Da, cool. Izgleda da je neko poludeo. Gotovo. Sada sve prelivam čokoladom. Biće jako cool. A sada, gledajte šta imam. To je Mentos. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih u usta. I dobit ću ledeni dah. O, evo ga. Dakle, spremna sam da zaledim čokoladu. To je to. Oho, nema šanse. Pa dobro, sad ja. Sipat ću kikiriki u blender. Odlično. Zatvaram. Uključujem i čekam. Još malo, gotovo. A sad mi trebaju kalupi. Evo ih. Samo pogledajte kako su slatki. Napunit ću ih mlevenim kikirikijem. Odozgo ću staviti čokoladu. Da. Kako lepo curi. Još 2 kalupa.
Gotovo. Izvinjavam se, mogu li da vas zamolim za pomoć? O, da, nema problema. Okreni se. O, da, hvala puno. Spremni smo. Prijatno, dete. Wow, koliko slatkiša me čeka da probam. Hajde da počnemo od ovoga. Ovo je tako slatko. A kakav je ukus? Wow, predobro. Da, baš mi se sviđa. Ok, došlo je vreme da probam sljedeće jelo. Sad ću da zagrizem. Super. Čekajte li, gde je Phil? Tako se teško grize. To nije u redu. Ne odgovara. Wow! Kako veliki slatkiš! Ovo definitivno želim da probam. A da, ovo je jednostavno super! Prosto neverovatno ukusno! Ovo jelo je pobedilo 100%! Šta? Da, uspela sam! To! Wow! Hoću! Ovaj koktel, jel može? Hajde, spremite ga! Ok, sad ću napraviti najukusniji koktel. To nije teško. Gledajte. Prvo ću sipati marshmallow. Da. Zatim ću ga iseći na 2 dela. I zalepiti za čašu. O, da. Zatim umačem čašu u kondenzovano mleko. Zatim u slatke konfete. Da, odlično. Moja čaša izgleda prelepo. A sad je vreme da napravim koktel. Uzet ću sladoled i istopiti ga uz pomoć fena. Da, ovako. Odličan posao. Sipam sladoled u čašu. Preko dodajem šlag i ukrašavam sve slatkim konfetama. Dodat ću još malo slatkiša za lepotu. I dobit ću nevjerovatno lep i ukusan koktel. O, to je divno. O, ne, to nije to. Sad ću vam pokazati kako izgleda pravi zdravi koktel. Mešam sve sa stojke. Kako odvratno. Da, gotovo. Zatim ću sipati koktel u čašu. Želite li da budete zdravi? Onda pijte prave zdrave koktele. O, da. Sad ću nacrtati srce. I eto. Gotovo. Moj koktel je spreman. Zadovoljna sam. Kako to uopšte može da se pije? Ne razumem. Dobro, moj čokoladni koktel je također skoro gotov. Sad ću ga malo ukrasiti. Čini mi se da znam ko će u ovom krugu uzeti pobedu. Da, to je to. Aha, kakav lep koktel. Ovo je nešto obično. A ovaj koktel je jako privlačan. Sad ću ga probati. Super, sviđa mi se. Pa dobro. Iako mi deluje čudno, probat ću. Fuj! Nema šanse, ovo neću piti. Treba mi hitno nešto slatko. O, da. Ovo je divno. Imamo pobednika. Čestitam. Ovaj koktel je najbolji. To jesam rekla. Ha! O, da, hajde svi da plešemo. A sada vi, šefe. O, cool. A sada ti, mala. Šta? Ja? Pa dobro. I ja plešem. To je tako zabavno. A sada vi. Dakle, jede mi se šarena torta. Slatka, ukusna i lepa. Joj, to će biti teško. U stvari, To je lako. O, to ja mogu. Dakle, spremit ću baš dobru tortu. Treba mi brown šećer i voda. A sad ću to sve promešati. i šta to radiš? Zanimljivo. A sad će mi trebati nekoliko čaša. Sad ću vam reći zašto. Sipat ću tečnost u njih. A onda ću dodati boje.
U jednu čašu ću dodati crvenu, u drugu naranđastu, žutu i tako sve boje duge. Ja radiš neke gluposti. Ja ću uzeti slatkoću od voća. Koristit ću ono što je zaista korisno. Uzet ću jabuku. Sadrži puno vitamina C. A sada treba izvaditi sredinu. Da, tako je. Oho, a ja ću samo namazati kore šlagom. To nije duga, ali imat ću tortu zebru, beli šlag i tamne čokoladne kore. To je to. A da bi barem malo ličilo na dugu, koristit ću ove divne slatke konfete. Gledajte, to izgleda prelepo. Ja ću sve raditi profesionalno. Sipat ću sve boje u kocku. Eto, sad imam prelepu šarenu kockastu tortu. Gledajte. Svaka mi čast. Ali ostalo je to sve ukrasiti. Ukrasit ću svoju tortu čokoladom. Ali neobičnom. Uzet ću čokoladu svih boje duge. Izmrvit ću je. A dalje rastopiti. Uradit ću to u mikrotalasnoj. Rastopit ću nekoliko čokolade odjednom, da ne gubim vreme. Sada treba samo sačekati. Da vidim. Ja sam završila. Oho, kakva torta. Izgleda veoma zanimljivo. Baš je smiješna. Vreme je za eksperimente. Pitam se da li će da skače. Oho, stvarno? A šta to radiš? Prestani. Ma daj, bako, sve u redu. A jao, skaču po celoj kuhinji. O ne, razmazao mi je tortu, kakav užas. Oho, kakve lepe torte zna da sprema šef. A meni ništa nije uspelo. Moje torte je uništena. Dobro, pokušat ću da sastavim to sve. Dakle, moja čokolada je spremna, divno. Sad ću praviti ukrase za tortu. Za to će mi trebati Simple Dimple. Sipam malo čokolade ovdje. I ovdje. A dalje treba sačekati da se čokolada stvrdne. Dok se moje figurice spremaju, namazat ću tortu belim filom. Ovako. Mislim da je to dovoljno. A sada treba to sve razmazati uz pomoć profesionalne lopatice. Eto, jabuka je spremna i izgleda baš lepo. A sad mi treba džem. Kakva torta bez slatkog džema. Celo leto sam brala bobice za svoje unuke i kuvala džem od njih. Stavit ću džem u jabuku i zatvoriti je. Eto, jabuka kao da je cela. A još ću staviti štapić da bi ga bilo zgodnije jesti. Jao, baš slatko. A šta treba dalje? A, tačno. Dodat ću brašnu u šerpu. A zatim vodu. I mešam to sve. Tako se pravi domaća karamela. Samo što nedostaje boje. A želim da moja torta bude šarena. O da, odlično mi ide. Preostalo je umočiti jabuku u ovu crvenu karamelu. Tako je. A sad je treba pažljivo izvući i bit će super rezultat. Ja sam genije apstraktnih oblika, a za lepote ću dodati gumene oči. To će biti baš dobro, a barem smešno. A još ću napraviti žele usta. Divno, nadam se da će se malom dopasti to. A ja ću imati lepe ukrase u obliku šarenih krugova. Pogledajte, moje novo kulinarsko remek delo je spremno. Oho, sve torte su neverovatne. Jao, šta je to? Da li se to može jesti? Probat ću. Baš je lepo. Da, sviđa mi se. Odseći ću sebi pače.
Da, nije loše. A to je neka zanimljiva jabuka. Zalepila se, ali nema veze. Svejedno ću je probati. O, da. Ova jabuka je predivna. Lepa i slatka. Hvala, bako. Posljednje jelo izgleda također dobro. Oho, to je žele ekstra. Jao, ova torta je najukusnija. Ovo je pobednik, čestitam. Pobedila sam, ali nisam ni sumnjala. A sad mi se jede Happy Meal. Ovakav. Okej, lako ću to spremiti. To nije zdravo. To je elementarno. Samo ću ga poručiti preko telefona i to je to. Za takvo jelo ću napraviti domaći hamburger. Za to ću uzeti meso, iseći ga i provući kroz mlinu za meso. Naravno da ću sama napraviti pljeskavicu, ipak sam profesionalni kuvar. Mleveno meso je već spremno. Sad ga treba staviti u ovaj kalup da bih dobila super pljeskavicu. Da, planiram da napravim veliku pljeskavicu. Mali će biti oduševljen. Dakle, sad treba ispržiti ovu pljeskavicu. Uradit ću to na roštilju. Zapalit ću vatru s pomoć šibica. To je jednostavno. Da, svaka mi čast. Sad mogu peći pljeskavicu. Biće ukusna i lepa. Ovim hamburgerom mogu nahraniti ceo vrtić sa decom. Jao, šta sve neće izmisliti? Ja opet želim da spremim zdravo jelo, tako da ću koristiti puno povrća. Uzet ću i paradajz i krastavac. I papriku i salatu. Baš je lep krastavac. Dakle, povrće je tu, sad ga treba poređati. Gledajte kakva lepota. Zar to nije bolji hamburger od vašeg? Ali to nije sve. Ipak nedostaje šargarepe. Iseći ću je i staviti pored. Da, odlično. A sad ću to sve lepo spakovati u svoju korpu. Da, moje jelo je najlepše, ali nešto nedostaje. Smislila sam. Sad ću isplesti zeku za malog, jer u svakom Happy Mealu mora biti igračka. O da, to je preslatko. Ma nemate vi pojma, gledajte kako treba. Ko je naručio hranu, gdje da idem? Šta se tamo čuje? Učinilo mi se. Eto, izvolite. Hvala. Čekajte, a zašto hrana izgleda ovako? Da li moram sama to sve da sastavljam? Ne, moja ideja je propala. Treba hitno nešto smisliti. Imam ideju. Kako sam mogla zaboraviti na vafle? Sad ću ih politi šlagom. Dodati bombone. Čokoladu. I još šlaga. A gore sipam preliv od jagoda. I stavljam vaflu. O da, to je pravi hamburger. A umjesto pomfrite ću staviti malo slatkih štapića u kutiju. Da, sad je sve super. Odlično. Moj Happy Meal je spreman. Jao ne, treba mi još igračka. Imala sam ovdje nešto. Da, imam pokeball, može. Stavit ću unutra i to je to. Dakle, moje ogromne lepinje su spremne. Baš lepo mirišu. Dakle, mogu početi da sastavljam hamburger. Prvo mi treba kečap. Njega vole svi. Dalje idu krastavci. Paradajz. Salatu. I naravno pljeskavicu i sir. A gore drugu lepinju. Ali osim hamburgera treba spremiti još nešto. Happy Meal nikako ne sme biti bez pomfrita. To znaju svi. Tako da ću uzeti specijalni uređaj koji će mi pomoći da spremim krompirići. Moj pomfrit će biti izvanredan.
Treba ga samo ispržiti u fritezi. To je to. Prebacit ću svoje krompiriće ovdje. O da, svaka mi čast. Ja sam najbolji kuvar. Jao, šta je to? Smatram da ukusne hrane treba biti mnogo. Dakle, ostalo je staviti moj hamburger. I naravno treba igračka. Završila sam. Oho, to je neverovatno. Ovo jelo je super. Šargarepa. Fuj, ne, mrzim šargarepu. I hamburger izgleda nekako čudno. Okej, probat ću ga. Jao, koliko povrća, fuj. Ali zeka mi se mnogo sviđa. A šta me čeka u ovom velikom pakovanju? Jao, pomfrit je super. O da, mnogo mi se sviđa. Šta još ima tu? Oho, to je ogroman hamburger. Dođi ovamo. Verovatno je mnogo ukusan. Jao, da, neverovatan je. Oduševljen sam. Jao, igračka je baš slatka. To je Zeka robot. Ne znam ko je to smislio, ali svaka mu čast. Ekstra. Dobro, sad treba probati treće jelo. Šta je tu? Opa, lizalice. Obožavam ih. A šta je sa hamburgerom? Oho, prvi put vidim ovakav hamburger. Tu su i bombone i čokolada, pa čak i vafle. Odlična ideja. Ali moram pogledati igračku. Kakva je? Ma dajte, to je pokeball. Pravi pokeball. Unutra mora biti Pokemon. Sad ću ga baciti i moram provjeriti. O da, to je Pikachu, super, ovo jelo je najbolje. Stvarno? To? Pobedila sam. Ovaj put želim samo Nutellu. O, to mogu? Dobro, dušo, spremit ću ti lep čokoladni namaz sa orasima. A ja, kao uvek, imam svoj profesionalni recept. Dakle, šta imam ovdje? Da, ovakva zrna kakao. Miris je nevjerovatan. Napravit ću namaz od čokolade i oraha na najvišem nivou kuvarske veštine. Stavit ću zrna u ovu drobilicu. Domaća Nutella će biti mnogo lepša nego kupovna, a verujte mi. Potrebno je samo samljeti kakao zrna u prah. A sad mi treba orasi. A brzo ću ih očistiti. Ja sam majstor u tome. Gledajte. To je to. Sada treba pomešati orahe i čokoladu. Odlično mi ide. Što bih se mučila kad mogu samo ubaciti kašiku u teglu? Jao, kakav miris. A ne mogu da odolim, moram probati. Jao, divno. Dobro, ako pojedem jednu kašiku, neće ništa biti. Pa čak i ako dve, tegla je velika. Jedi, dušo, a baka će očistiti orahe. Jao, to nije baš lako. Dobro, dok niko ne vidi, otvorit ću orahe uz pomoć svoje veštačke vilice. Da, odlično mi ide. Baka je mnogo pametna. Samo sam i ja mogla da smislim to. I tebe ću otvoriti. Hajde. Joj, bako. Ups. Pazi, bako. O, ne. Jesam li pojela svu Nutellu? Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Sad ću rastopiti milku u čajniku. Dodati mlijeko i to je to. Moja Nutella je spremna. Ali niko neće biti bolje od mene. Napravila sam prelepu domaću čokoladnu pastu. 100 puta je bolja od kupovne Nutelle. Pogledajte kako je lepa. Dodat ću je ovdje i zagrejati.
O da, ukus je nevjerovatan. Belisimo. Dakle, sada treba izmrviti ove orahe. Koristit ću čekić. Tako je. Eto vam. Eto. Fuh, umorila sam se. A sada sve orahe ću staviti u teglu. A dalje ću uzeti maslac. Jao, obožavam ga. Odseći ću komad. I promešati to sve. Jao, šta to radiš? To se zove čokoladni fondi. I ja sam skoro završila. I ja sam skoro završila. Samo što moj namaz ne liči na čokoladni. Dodat ću malo kakaa i mlijeka. Da, sipam sve unutra. A onda mešam to. O da, veoma lepo i ukusno. A sada treba lepo spakovati svoju nutelu. Ovako. Jel vam se sviđa? Odlično, završila sam. Jao, šta je to? Nije loše. Jao, dušo. Šta to radiš? To je užas. Ne mogu ništa da uradim. Ne isključuje se. Sve je izgorelo. A gde je utičnica? Treba naći utičnicu. Fuh, evo je. Hvala ti puno, bako. Nema na čemu. Završili smo. Prijatno, dušo. Oho, svaka čast. A šta je ovo? Moram probati. Izgleda vrlo neobično. O, a ukus je dobar. Oho, to je topla čokolada, prelepa je. Mnogo mi se dopala. A ovo je bakina tegla. Prepoznao sam njeno pakovanje. Jedva čekam da probam njenu čokoladu. Izgleda vrlo ukusno. I ne samo izgleda, ekstra je. A šta je ovo? A, shvatio sam, to je čokoladni fondi. Treba nešto umočiti u čokoladu, uzet ću marshmallow. O, užas, kako vruće. Opekao sam se. Dakle, ovo mi se nije dopalo. Bako, pobedila si. Jao, hvala ti puno. Najbolja sam.